Voli me, jer sam takvi, kakvi ja sam. Voli me, lipo je lipo bit za neko vezan. Voli me, voli takvog, kakvi ja sam. Svaki je drugi za te čovjek pogrešan. Svaki je drugi za te čovjek, čovjek pogrešan. Znaš, uopšte ne brinim zbog nas. Zbog nas. Ništa od onog što se desilo u našim životima nije uspjelo da nas razdvoji. Nešto znači. Povezani smo. Valjda će uvijek biti tako. Šta ćemo da radimo? Nema baterije. Evo, gospode Bože. U ovoj kući, otkako mene nema, sve se raspada. Da, zato kad ste vi tu, onda je to savršena kuća, šta? Koliko si ti bezobrazna. Evo. Kako sam uopšte mogla ikada da pomislim da u tebi ima nečeg ljudskog? Nego sam se još i sažalila na tebe. Sažalili. Pa naravno da sam se sažalila i naivno pokušala da ti pomognem. Šta si ti uradila za uzvrat? Šta? Šta? Uzela novac i iskoristila me. Pa to čemu pričate, to je moj biznis. Ja sam ga počela, ja ću da ga nastavim sam. Znam, naravno da ćeš da ga nastaviš. Onako kako jedino i umeš. Gazeći preko leševa. Pa šta pričate to? Šta pričam? Ti uništavaš sve ljude oko sebe. Naročito sopstvenog muža. Kad mu je bilo najteže, okrenulo si mu leđa. A Mihajlo je dobio sve što je zaslužio. Kako se usuđuješ to da kažeš? Ajde, ajde, ne pravite se najmili. Vi znate ošte ko je Mihajlo i na što je on sve spreman. Molim? Pa šta molim? Spreman je na sve i vi to vrlo dobro znate. Ajde, prekini. Prekini! Ma neću da prekinem, dosta sam ćutala. Nisam ja tako uništava ljude oko sebe, nego on, mene, svog brata, decu. Jel da? To govoriš ti koja ne znaš gde ti je sopstveno dete. Pa to dete je pobeglo zato što ne može više da ga trpi. A vi se pravite kako neko nevinašce, ništa njemu ne fali. To nešto govori o vama. Vi ste ga tako vaspitali.
sad. Hvala ti što si došla. Da me nisi izbombardirao svojim porukama i pozivima, ne bi nikad došla. Razumijem. Ajde, uđi, molim te, unutra. Moramo razgovarati. Namjeravam prelaziti preko tvog praga. Reci što imaš, to je to. Dobro, u redu. Ali ja sam htio razgovarati o našoj situaciji. O situaciji? Da. Ti dijete nazivaš situacijom. Ne, molim te, Klara, ono, daj da budemo razumni i da o ovoj temi stvarno normalno popričamo. Ovako razumijem da sam jezivo reagirao na vijest o tome da ću ponovno postati otac. Ali mislim da je to, ono, shvatljivo, bio sam u šoku, ono, završio sam u zatvoru, izgubio sam sve, ono, dostojanstvo, Ven je bio u većem šoku od mene zbog svega toga. Ali daj, molim te, uđi unutra, ono, stvarno ne moraju svi susjedi čuti, ono, što ti i ja pričam. Šta ti je, Dijana? Ne znam, neki virus ili sam nešto pokvarila stomak. Ej, muka mi od svega. Pa šta je? Šta se sad pravite brižni kad izigravate mi tu majku koja nikad vam nije bilo stalo? Ma nemoj. Pa kad sam ti pomogla, kad si dotakla dno, kad sam te dizala iz blata, to si zaboravila. Jao, ali ste mi pomogli. Baš si nezahvalna. Svakoga dana ti sve više i više pokazuješ svoje pravo lice. Makar sam iskre. A neko vi, Crnkovići, što krijete svoje pravo lice. Udarim zade ovima u grudicu i dam u grudicu. Koga tražiš? Ko si, bre, ti? Koga tražiš? Momu tražim, momu. Matorog ovog. Nema mome. Pa de? Nema mome, rekao ja. Dobro, onda ću sačekam ovde da sednem. Lepo i... Ne možeš. Idi. Šta bre, ne mogu, isti njegov telohranitelj možda, a? Ajde, beži napolje. Šta me gledaš bre, beži napolje, izađi napolje. Beži bre! Jednog sina sam izgubio, Boga mi neću i drugog. Hvala vam, doktore. Hvala, sestra. Hvala.
radiš ti ovdje? A eto, uvek isto. Uvek borba sa vetrenjačama. Zar se nisi ti ono izvukao prošli put? Mislio sam da se barem ti ovde više ne vraćaš. Jesam, izvukao sam se. Kao što vidiš. Šta li je tebe sačekalo napolju? Kad si opet upao u bedak. Šta? Život. A ti? Ja? Ja sam s ovim mestom zauvek raskrstio. Nisam ovde upoznao nikog ko bar jedan put to nije izgovorio. Znam, Vuko, znam, ali veruj mi. Veruj mi, ja se ovde više ne vraćam. Ne, ja sam ovde završio zauvek. I evo, počinjem novi život. Vidi, a? Čak su mi i zube namestili, a? Doktor Đura. Ja ti onda od srca želim da bude bolje nego prošli put i da istraješ. I sreću. Sad kad sam sve sagledao, spreman sam. Spreman sam da se sa svim i svakim uhvatim u koštac. Čak i sa samim sobom. Sa samim sobom? To je ono najvažnije. Da. Pa onda... sretno, mom. I tebi, prijatelju. Smirena sam. Ne, nisi, ali... imaš sve razloge biti ljuta. A sad ćeš reći da me razumiješ? Ne. Pozvao sam te... te moram zamoliti da me oprostiš. Nisam smio ispasti tako... Nemilosrdan. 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 I glup. Ali bio sam izvan sebe od straha. Jer si bio u zatvoru? Da. A da nisi? I dalje bi bio, izvan sebe. Ali barem ne bi strahovao što će biti sutra. Hoće li biti na slobodi? Hoće li zadržati bar minimum dostojanstva? Gle, Klara, ti sve znaš o meni. Znaš da iza sebe imam propali brak. Vena koji sam dobio u 20-ima. Ja zbilja nisam očekivao da ću ponovno postati otac. Ne u ovim godinama, a pogotovo ne u ovim okolnostima. Planiram zadržati to dijete, Zlatko. Razumijem, Klara. Ovo je tvoja šansa da se ostvoriš kao majka. Ne. Neću se nikad moći oprostiti da sam od tebe zatražio da pobaciš to dijete. Ali, ja sam odlučio. Želim biti uz tebe kao otac tom djetetu. Jer to je ipak i moje dijete. Ne želim te ostaviti samo u tome. Što to znači? Prihvatit ćeš dijete? Prihvatio sam ga. Kažem ti, možeš računati na mene svemu. U odgoju, u svim važnim odlukama, financijski. Jednostavno, ne želim da kroz ovo sve prolaziš sama. Dobro. A nas? A nas dvoje? Klara, mislio sam da si shvatila.
Nema nas dvoje. Biću s tebe kao otac tom djetetu, ali ako si ti očekivala nešto više, ja ti nažalost to ne mogu ponuditi. Ne znam. Što? Ne znam kako sam mogla uopće biti tako glupa. Zašto? Kako sam mogla išta očekivati od nemilosrdnog gada kao što si ti? Ali Klara, evo ga, upravo sam ti najpoštenije rekao da želim biti uz tebe, da te ne želim ostaviti na cjedilu. Najpoštenije, ne znam kako... Najpoštenije? Da, i najiskrenije. Ne želim te ostaviti na cjedilu, ali da se ti i ja pravimo da smo neki savršeni, idealan par. Mislim, to stvarno nema smisla. Ne želim te više nikad u životu vidjeti. Nikada. I da ti nije palo na pamet da me više ikad nazoveš. Jel ti to jasno? Znam da nisi. Marina mi javila što se dogodilo pa sam došao. Oprosti, oprosti što ti nisam javila ranije. Ja sam saznala tek jučer. I jesu te pustili da ju vidiš? Naravno da su me pustili, ja sam njezin liječnik. I očuh. Sve u redu, ja sam pregledao nalaze, sve će biti dobro. Hvala ti. Hvala ti. Idem k njoj. Soba broj 2. Idem ja do njenog doktora. Nema potrebe. Zašto nema potrebe? Hoću da znam što je. Ja sam već sve saznao. Ja sam njezin liječnik, znaš. Ali ja sam njen otac. Da si njezin otac, ne bi se šetao po Zagrebu dok je malo u bolnici. Oprosti, mama. A na čemu da ti oprostim? A što sam otišla s dedom k tati? Ljubav, ja sam ti rekla da možeš vidjeti tatu kad god poželiš. Ali morala si mi reći. Znam. Znam, oprosti. Oprosti ti meni što nisam stila ranije. Previše brineš, mama. Vidiš da sam okej. Ne možeš ni zamisliti koliko sam brinula kad sam čula da si završila u bolnici. A dobro. Malo mi se temperatura povisila i... Da, ali u tvom stanju. A dobro, mama, ali to je neka prehlada, čisto malo. Da. A uostalom nije mi bilo dosadno. Ne da čitavo vrijeme bio tu. Čak i Teo. A Nevenka me posjećivala svaki dan. Ljudi su se brinuli za mene. Tvoj sluga za razbijanje dosade. A da znaš da sam baš razmišljala kako mi se nešto čita. Na usluzi vaše veličanstvo. Hvala, deda, zakon sam. Iako ja da čekam da idem doma. Znam, ja želim da što prije krenemo za Zagreb. I sigurno sam da ćeš imat najbolju njegu ili na Davidovom odjelu ili kod nas kući. Pa tako, ako Zojica nema ništa protiv, idem. Pa normalno da nema. Već 3 dana kukam kako hoću ići doma. Slušajte, ja nisam siguran da je to dobra ideja. Mislim, Zoja izgleda puno bolje. Ali nekako mi se još čini malo prerano za put. Izgleda nekako slabo. Nije situacija da se žurim. Moraš se oporaviti. Ja mislim da ipak od svih nas Davi zna najbolje. Molim te, ti odluči. Kao što sam rekao, mora se oporaviti. To je to. Ništa. Moraš još malo strpiti. E,
Dobro, pa di si ti dosa? Pa ja sam već pomisla da su te ove zvijerke rastrgale, di? Kao što vidiš, nisu. A jesi lovio šta? A jesam, nešto sitno. Sitno? Zato što nisi mene poveo sa sobom? A ja ne mislim da je lov neki prelep provod za žene. Znaš da posle pola sata bi ti bilo jako hladno, a i noge bi ti se umorile hodajući po blatu. Daj, molim te, pa ko da meni smeta blato? Hehehe, nemoj s tim. Pazi, ko ne zna s tim da rukuje, može da opali, razumeš? Ostavi. Da ne bi bilo fora da mlada postane mudovica. Ali gle, s obzirom da te nije bilo tako dugo, dragi moj, pomislim kako ti možda treba malo baruta. Nemoj da se zezaš s tim, to je opasna stvar. E, skloni ruku, razumeš šta ti pričam? Dobro, ali ti vodiš opasne stvari, zato si ti mene i oženio, jel' tako? Skloni to, pa kad... to je opasna stvar! Kako ti si kriv? Šta si sad učinila, Aleksandra? Joj, strašno. Za malo da me ubijete, metak je prošišao pored mene. Neno, izvini, molim te, ja sam joj dao pušku da je ostavio, ona je slučajno opalila. Mogla sam da poginem, niste normalni. Promašio me nekoliko santimetara, joj, moram nešto da popijem, daj vode malo. Hoću. Stvarno, niste normalni, može i nešto oštro. Evo, stiže, donosi, oprosti, Neno, molim. Što radiš tu? A nisam znala gde ću. Sava mi je rekao da mogu da presvam kod nekog, ne znam, njegovog prijatelja, ali mi se ne javlja na mobil. A da jednostavno odeš kući? Ne mogu da idem kući, zašto to niko ne razume? Pa od svih ljudi bi ti to najbolje treba da shvatiš. Sara, uprosti, ali... Molim te, ne znam, rekao mi je Sava da ovdje ima, ne znam, neki magazin u kojem može da se spava. Mogu da ostane, molim te? Dobro, nećeš valjda da me ostaviš da spavam na ulici. Dobro. Ti spavaj u magazinu, ja ću spavati tu. Ovde u restoranu, na podu. Ne bi mi bio prvi put. Ne moraš stvarno zbog mene. Dobro, Sara, ne radi se sve zbog tebe, razumiješ? Zašto me jednostavno ne možeš pustiti na miru? Dobro, ja stvarno ne znam kakva si ti to budaletina. I šta ti uopšte umišljaš? Da ja idem okolo i tebe pratim šta ti radiš? Pa ne znam više. Iskreno, nije me ni briga. Pogotovo ne nakon onoga što si napravila. A šta sam ja to tebi napravila? Ajde, molim te, nemoj se praviti ludo. Kakav si ti kreten? Ja ne znam, šta ti vidiš u toj Zoji? Kao da je od dragog kamenja. Devojka niti je nešto specijalno lepa, niti je, ne znam, pametna. U stvari, znaš šta, ona je skroz prosječna. Kako se usuđuješ uopće tako govoriti o njoj, pa ti je ni ne poznaješ? Ne želim da je upoznam, glupa je! Ajde, prekini sada. Neću. Glupa je, a ti si još glupi. Da, ja sam još gluplji jer sam dozvolio da me napiješ i da spavam s tobom. Kakav si ti jadnik, stvarno misliš da bi spavala s tobom. Čekaj, što si to rekla? Ti si lagala. Mi uopće nismo spavali zajedno, jel da? Možda jesmo, možda i nismo. Šteta pa si bio previše pijan da bi se setio. Kad se malo oporaviš, krenut ćeš s nama za Zagreb. Tamo ćeš biti par dana u bolnici. Čisto opreza radi. Je li to stvarno potrebno? Zoe, znam da ti je teško, ali trenutno mora slušati Davida. Stvarno ne bi trebalo da se nešto iskomplicira. Tata, hoćeš i ti s nama u Zagreb? Ako ti tako želiš, doći ću. Samo zbog tebe. Molim te. Biće mi puno lakše u bolnici ako si ti u Zagreb. Lazare, dođi, moram vas vesti. Ajme.
Nevenka, oprostite, molim vas. Ja stvarno nisam htjela. Ta puška je jednostavno opalila i... U redu je. Bilo pa prošlo. Nevenka, da vas pitam nešto. Vi dugo radite u ovoj kući? 40 godina. Prilično dugo. Sigurno ste se svega naslušali, a? Boga mi jesam. Svašta se događalo u ovoj kući. I dobro, i ružno. Sigurno znate dosta obiteljskih tajni, a? Što se tiče tajni, što manje znam, to bolje. E pa vidite, ja sam načula jednu. Čula sam Mitra kako govori o ženi u kojoj su svi bili zaljubljeni, zbog koje su patili i... Nevenka, mene samo zanima je li Mitar još uvijek zaljubljen u tu ženu. Nevenka, ja... Ne znam ništa o tome. Pitanje je bilo vrlo kratko i jednostavno. Zašto se opet guraš u naše živote? Mislim da nije ni vrijeme ni mjesto da razgovaramo sad o tome. U bolnici smo, kod djeteta. Ja mislim da je pravo vrijeme, odgovori mi. Mislim da sam bio dovoljno jasan. Ne želim da se raspravljam sa tobom. Ti si Zoin doktor prije svega i njemu sad ovo da radiš. Ja nisam Zoin doktor, nego Elaine muž. Hoću da mi kažeš gdje ste bili cijelu noć. Nadam se da me možeš bar donekle shvatiti. Nažalost, mislim da ne postoji drugo rješenje. Nego da uradiš baš onako kako je Zlatko htio. Izvini, kako je bio tačno rekao? Da se rešiš deteta? Ne radi se o Zlatku. Jesi sigurna? Da, sigurna sam. Razumna odluka je razumna odluka. Neovisno tko je prvi spomenuo. Najgore što bi sada mogla je donijeti dijete na svijet samo zato da bi se inatila Zlatku. Ajde ovako. Ajde da ostavimo Zlatka po strani. Ovi priče nije bitan. Iako je i on odlučio da ne bude bitno to dijete. Ne mogu to slušati, Nastasija. Možeš da mi kažeš da ti se te misli već ne vrte po glavi? Bitno je to dete kome ćeš ti dozvoliti da se rodi. Ko će moći da gleda izlazak sunca, zalazak sunca. Da vidi kako je to kad pojede nešto fino. Da se zaljubi. Škole, fakultet, jednog dana doživi da ima svoju sobstvenu porodicu. I bi mogla nekom to stvarno da uskratiš? Lijepo si to rekla. Toliko lijepo i jasno da mi uopće ne pomažeš. Što god rekla ti, Zlatko, ili bilo tko drugi. Činjenica da ja ovo ne mogu. Ne sama. Si našla Saru, gdje je dete? Pa da sam je našla, valjda bi bila ovdje. Rekla sam ti da treba da zovemo policiju. Jesi ti glupa ili bezobrazna? Jel ti jasno da sam na uslovnoj slobodi? Šta je s tobom? Šta pričaš ti? Šta urlaš na mene? Nisam ja svemoguća. Ne da nisi svemoguća, nego nemaš pojma. Nikakva si majka. Pa kakav si ti, otac? Molim? Dete te se stidi. Mene se stidi. Pa šta misliš da je zbog mene pobjegla od kuće? Ali slušaj, prekini da trabunjaš, inače ću te ovdje na sred... I šta? Inače će šta? Da me ubiješ? Ko jeftića što si ubio?
Veze nema šta pričaš. Šta, kakav vjeftić, šta pričaš ti glupost? Znam šta pričam, znam šta si uradio. Ako mene ostaviš na miru, kunem ti se, otići ću sud, sve ću da im kažem. Treba li sad ovdje u bolnici da se natežemo oko takvih pitanja? Za mene je to neprimjereno. Nije ti neprimjereno provesti cijelu noć s tuđom ženom? Molim te, nemoj da me vučeš za jezik. Reci. Kažem ti, nemoj. Ne, samo reci. Za mene, Lea će uvijek biti moja. Ali ja sam je ženio. Da, hoćeš mi mužem izaći van. Ali jednostavno ti da odgovoriš gdje ste provali cijelu noć. Davide, bila je oluja. Pola zemlje je bilo paralisano. Nismo mogli da nastavimo i svratili smo u neku gostionicu dok se vrijeme ne smiri. Bilo je nevrijeme, a? A moj avion sleti u Beogradu, najnormalnije. Trebali smo kosti da ostavimo na putu, šta? Ne, ne, ne. Ti nisi trebao dolaziti. Nisam. Evo, svrni se malo oko sebe. U bolnici smo. Dijete je završilo u bolnici. To dijete je Lea su moja obitelj i moja briga. Ma nemoj. A ja treba da se ponašam kao neki slučajni prolaznik, ja? To dijete je i moja briga. Ne, Lazar. Nisi ti njezin otac. Stani vamo, da se vidim. Šta hoćeš od mene? Nemoj da mi prediš. Rekla sam nemoj ti da mi prediš, nego sam ti rekla. Pa pusti me! Alo! Ponašanje, što se događa ovdje? Hoće mi neko objasniti što se ovdje događa? Neno, ja sam ga ubila. Šta pričaš, Milena? Umro je zbog mene. Zbog nas. Zateko nas je... Mitra, mene, zajedno. To je ubilo Boguža. To. Aleksandra, stvarno oprosti, ali ne bih htjela da se meša. Razumijem vas. Jasno mi je da su oni vaši poslodavci i da vi morate čuvati njihove tajne i... Ali molim vas, shvatite kako je meni. Radi se o mom mužu. Nije u tome stvar. Ja jednostavno ne mogu. Ali samo me zanima istina. Evo, molim vas. Imajte srca. Kažite mi kao žena ženi. Evo. Pro? Stani. Ne čutim ja zato što su mi oni poslodavci. Nego zato što znam da će ova istina da bude teška i bolna za tebe. Ali ja želim čuti. Dobro. Kad baš želiš. Tvoj brak sa Mitrom je farsa. On voli drugu ženu. Zato će najbolje da bude da se odmah vratiš kući i da zaboraviš na nje. Ne želim svađe. To niste zaslužili ni ti ni Zoe. Ni ja ne želim svađe. Što je vama? Ovo je ispod časti jednom i drugom. Sram vas bilo. Ti bi barem trebao znati da ovakvo ponašanje može uništiti ljudske živote. Pa vas obojica značite u Zojinom životu. Trebali bi barem naći način da se ponašate dostojanstveno. Razumiješ? Dostojanstveno. Mogu li to očekivati od vas? Davide, Davide, mogu li to očekivati od tebe? Ne znam, Lea, ne znam.
Upravo sam to pokušao na dostojanstven način zamoliti ovog čovjeka da nas pusti na miru, da se makne od nas. Da nas pusti na miru? Upravo tako. Ali to je nemoguće, Davide. Znaš je sam, pa on je Zojin otac. Molim te, nemoj govoriti da je on Zojin otac. To više nikad neću čut. Jesi čula? On nije Zojin otac i ta pretvaranja, prestanite s tim više. Nikad više to ne želim čut. Naravno da želim dijete. Jednog dana. Ali ne u ovom okolnosti. Ne kao samohrana majka. Zašto, Klara? Možda ljudi mogu da se promene. Možda Zlatko kad bude držao to dijete u rukama, možda se promeni. Sigurno. Žao mi što moram da ti kažem, ali ja... Kaj ipak poznaje malo bolje od tebe. Nije on tako bezosećan kao što misliš. Uprosti. Puno sam ja zamišljala o tome. Jer to nije ni malo mala stvar. Ali uvijek se vraćam na isto. Nije ispravno donijeti dijete koje su ima na teret. A pogotovo ne zato da bi se ja osjećala manje krivim. Klara, Nastasija, dosta je. Molim te. Ta krivnja ne bi nikad prestala. Ona bi rasla iz dana u dan kako bi raslo i to dijete. Koje bi raslo bez oca. A svako dijete zaslužuje da raste i uz oca i uz majku. Žao. Odlučila sam da ću pobaciti. Kako si mogao? Davide, kako si mogao nešto tako reći? Pa ti dobro znaš što je sve Lazar učinio za Zoe. Ta istina nije joj biološki otac. Zar je to bitno u ovoj cijeloj situaciji? A što je tebi bitno, Lea? Hajde, postavio sam ti najnormalnije pitanje. Što je tebi bitno? Što ti želiš? Ili je toliko teško da budeš iskrena? Želiš li zaista znati što mi je bitno? Bitno mi je to da moje dijete nikad ne sazna za istinu. Eto, to mi je bitno. Moje dijete koje je toliko puta propatilo u životu. Zoe cijelim svojim bićem vjeruje da joj je Lazar otac. Jel ti uopće možeš zamisliti bi što bi bilo kad bi saznala da nije? Davide, pa cijeli njen svijet bi se srušio. To bi mu propastilo život. Ali ti to ne razumiješ. Ti to ne možeš razumjeti. Ne možeš. Ja dobro znam što Zoe smije znati što ne smije. Zato se ne moraš brinuti. Ali me brine koliko stojiš na njegovoj strani. To nije istina. Je, to je istina. Brineš se o njemu i stojiš na njegovoj strani. Hoćeš se prestati derat. Molim te, a meni zamjeraš. Meni zamjeraš i tražiš od mene odgovornost. Ja mislim da i ti i ja ovo je znamo zašto je to tako. Koji je to razlog? Kome trebaš, razumijem.